Zdravo, ja sam Anastasija Driver. A ovo je Hill Driver. Hill Driver. Mnogo voli da se mačuje. Pokazat ću vam jedan od njihovih legendarnih mačeva. Daj mi mač. Ovo je mač zvani kišobran. Naravno, tako je dobio ime po ovome, ali je veoma specijalan. Jao. Ćuti, ovo je na elektrani sad. Moram da ga držim za ivicu. Ali samo je Hill Driver uspeo da ovim kontroliše... Šta se desilo? Nema veze. Ali samo je Hill Driver pokušao ovim da rukuje i uspeo je. Dobro, daj mi neki lakši mač. Nosit ćem svoje tijelo. Nije smiješno ti, Hilde. Kako god. Daj mi mač. Neko da mi je ukrao mač. Šta se desilo? Neko da mi je ukrao mač. Gdje je mač? Upa mač. Evo ga. Bez panike. Bez panike, u redu je. Hill Driver je našao svoj mač. Ovo isto jedan od specijalnih mačeva. Ti možeš da ga držiš kada god hoćeš. Pokazat ću vam jednu specijalnu njihovu veštinu. Može? Pažljivo me gledajte, pokazat ću još jednom. Spremni? Ovo nikako neće. Prestani da izigravaš i da mi se smeješ jer ne znam kako se s ovim rukuje. U redu, može. Spremni? Ovim zamahom može se izvesti tornado. Osim što eto nemam tu samo ume Hill Driver, moj muž. Ćao! Ćao svima i ponovo ja sam Hill Driver. Bogom!